Dobro večer, dobrodošli na konferenciju za medije nakon upravo odigrane utakmice između domaćeg Napretka IFK iz Aleksinca i ekipe Vršca. Ovaj meč pripao je domaćem sastavu, a povodom tog meča pričat ćemo sa akterima istog, pa krenut ćemo od prvotimca gostiju Bogdanom Nedeljkovićem. Bogdane, tvoje viđenje ove utakmice? Ništa, čestitao bih momcima iz Aleksinca na fer i korektnoj igri i ostvarenoj pobedi. Mi se okrećemo sada već sledeću utakmicu. To je to. A sada će nam svoje viđenje meča u Aleksincu izneti i trener ekipe Vršca, Zoran Todorović. Gospodine Todoroviću, izvolite. Dobro, ja bih čestitao na zasluženoj pobedi ekipi Napretka, poželio bih sreću u nastavku prvenstva. Kod nas nešto sigurno mora da se promeni. Ja sam ostavku ponudio još pre 2-3 kola, nije prihvaćena, mislim da nešto mora, neki udarac ili na igrače ili na trenera. Ovo je četvrti poraz u nizu. Vidjet ćemo šta će uprava kluba, verovatno u četvrtak igramo proti Zemunu, ne znam, možda da ostanemo u istom ovakvom sastavu, ali vidjet ćemo šta i kako, mnogo problema ima i to se odrazilo od same selekcije početka prvenstva do sada, tako da normalno za loše rezultate uvijek je odgovoran trener, da li je napravio hemiju ili nije, igru ili nije, znači to je moja odgovornost sigurno. Približili smo se ekipi Aleksinca na 3 razlike, izgubili smo neke lopte brzopleto u tim trenucima, oni su nas kaznili to zbog viška igrača koji su bili u penalnom, stali smo u zonu na kraju, oni su iz 2 ofanzivna skoka rešili to šutem za 3 poena i doveli utakmicu u sigurnu luku onako kako su oni to i hteli. Ja čestitam ekipi Aleksinca, nama možda nismo na početku mislili da će da budemo u ovakvoj situaciji, ali sad se trenutno nalazimo i da podignemo glavu, da izađemo, nešto mora da promenimo, ali to je već na upravi, nije na meni. Još jednom sve čestitke. Svoje utiske o meču u Aleksincu izneće nam i košarkaš Napretka Nikola Ćirković. Nikola, izvoli. Dobro večer. Jako bitna pobeda za nas. Od početka utakmice smo kontrolisali utakmicu, kontrolisali igru, odradili smo ono kako smo se dogovorili. Lopta je bila sve vreme u našim rukama, imali smo rezultatsku prednost. Čestitam ekipi Vršca, mi se okrećemo sledećoj utakmici. Da krenemo taj pobednički niz, pošto ova ekipa stvarno to zaslužuje. Svoje viđenje nakon nove pobede njegove ekipe reći će nam i trener Napretka Nebojša Rajičević. Gospodine Rajičeviću, izvolite. Dobro večer sa moje strane. Pa, naravno, veoma teška utakmica posle onakvog, da kažem, šokantnog i neverovatnog poraza koje smo doživjeli u Kralju. Trebalo je vratiti ekipu. Mi posjedujemo stvarno jedan lep kvalitet. Igramo onako kako ja stalno vičem, nikako da to uradimo u toku 40 minuta. Od odlične igre i dobrog vodstva i sigurnog vodstva prelazimo u neke probleme koje imamo. Međutim, mislim da će to vremenom sve da legne. Ono što smo hteli, to je da smo ekipu Vršca sveli na veoma mali broj poena. Oni su ekipa koja daju prosjeku 82 poena, eto vidite, 64. Mislim da su možda čak i jedan veliki deo poena dali i slobodnih bacanja, da smo stvarno odigrali dobru odbranu na veoma dobrom nivou, ja sam tu stvarno zadovoljan. Imamo malo problem što se tiče organizacije napada još uvek, ali mislim da ćemo i to da rešimo. Drugo, mi smo praktično zadnju četvrtinu odigrali bez Milenka Veljkovića, eto, on ima problem sa ličnim greškama. Svim igračima čestitam na pobedi, zaslužili su to, dobro treniraju, dobro rade, imamo dobar pristup, okrećemo se daljim utakmicama, nama čeka jedan težak raspored nas u naredne 4 utakmice, gde 3 puta gostujemo i jedini smo domaćin Mladosti i Zemuna, tako da moramo dobro da se spremimo, posle toga nas čini mi se očekuje mnogo lakši raspored. Zahvalio bih se mojim igračima, izuzetno dobra utakmica, Vršcu naravno želim sve najbolje i Zoki Todoroviću, treneru, da se čupaju iz ove situacije koje se nalaze.